Dragi moji, dobrodošli nazad, molim vas, kadar na mene, ne možete da vidite gosta dok ga ne najavim. Današnji gost na opšte oduševljenje publike mnogih, a naravno i nas, evo kako me gleda, jedan od najuspešnijih modnih fotografa na našim prostorima. Njegova priča po trnovitom putu, kako je od tinejdžera sa iznajmljenim aparatom došao do ličnosti koja je sada i do uspeha, čućemo kako izgleda, a on kaže da kada je želja dovoljno jaka, ni jedna od prepreka ne deluje kao nemoguće za preći. Dobrodošao Đorđe Bukvić sa nama. Sada plavno. Valje vas našao. Super mi je. Ako je kod vas ovako užarena atmosfera od ranog jutra, onda mogu da verujem kako već u nastavku dana funkcionišete. Naravno, kad ako hvala kiša na... padne, nam odmah ono high hvala energije. Hvala puno na divni najavi. Hvala ti, Đole. Jedno smo čekali da stigneš. Pa vidi opravdane najave. Dugo dogovarali. Reci mi, kako bi ti sada za mlade rekao, kako je izgledala tvoja... Kako je izgledala taj trnovit put, odnosno kad si ja to kao krenuo, kao tinejdžer sa izumljenim aparatom, došao si do svetskih stranica Voga. Kako ti opisuješ kako, to? Ne bih ja to rekao trnovit. Mislim, ja ne verujem u te tužne životne priče, mislim, jer to je meni toliko patetično. Ne verujem u to trnovit put. Trnovit svaki put je bio negde lično moj izbor i ne mogu reći sada, svaki korak je negde bio moj deo mog plana i programa za dalje. Ali da sam se susretao sa puno i odbijanja, prepreka, naravno. Ali prepreka su zapravo i tu da bi ih kao savladavali, preskakali, rešavali. Tako da verujem samo da sam se na jako dobar način izborio, potrudio da dođemo do određenih ciljeva koji su vremenom naravno koji je apetit ono sve veći i veći kad je uspeh u pitanju. Tako da verujem da je to negde samo prirodan tok i da je to jedan zdrav progres od tačke A do tačke B. Ne bih rekao da je trnovit, ali da je jedan zdrav progres u pitanju da. Da, zdrav progres i zdravo razmišljanje. Prvo tako. Moram da pohvalim tvoj styling. A hvala puno. Odlično, hvala puno. Meni su patike. Wow, patike Louis Vuitton. Patike su odraz moje ličnosti, otprilike. Ali prelepe. Možda nije zapravo najbolji izbor, obzirom da sam iz mode industrije, da dođem u trenerci. Međutim, ali, što George ne, Book? Ne, ne samim tim, nego eto, neki splet okolnosti koji se desi i ranije od emisije Jurnjeva po kišnom Beogradu me malo spriječilo u tome. Ali ovdje sam rado, zaista. Ja vidim, tamo sam pitam, znači, Wall Street International, Cosmopolitan, Vogue, znači, bukvalno sve redu. Znači, yes, yes. Najveći magazini na svijetu, mislim, to, da li možeš sada kažeš da si ostvario neki svoj san? Pretpostavljam da je tebi to bio san kao što je, jel te, svima koji se bave tvojim poslom. To su baš veliki uspjesi, svaka čast. Hvala ti puno. Pa, mislim, ja zaista živim svoj san danas i sada već imam neke nove snove. Snove koje sam imao kada sam počinjao da radim ovo sam već ostvario. Profesionalne snove? Pa, definitivno. Mislim, posle izložbe u Luvru, italijanskog Voga, Kosmopolitena, internacionalnih klijenata, Fashion Weekova u Londonu, Parizu, Milanu, sjajnih saradnji u Beogradu. Zaista mogu da kažem da sam taj neki san ostvario, tako da kako vrijeme prolazi, tu su neki novi snovi, nove želje, naravno. Lepo. Kao i u svakom poslu, eto, ti si dug niz godina već u svojoj profesiji, imao si raznorazne vjerojatno situacije, klijente, momente. Da li bi nam ispričao koji je bio neki onako najneprijatniji, da se ti osjeti u momentu, šta se ovo dešava? Najneprijatniji klijent? Da, znači moment, događaj, pa, projekat. Pa bilo, mislim, nije ih bilo puno, odmah da kažem, jer smatram da je moja komunikacija sa njima negde presudna i da moja ličnost kao takva nešto ne daje puno prostora za neke neprijatnosti. Ako i uopšte dođe do toga, tu se stvar seče, jer ja ne radim u kliničkom centru, mislim, ja se bavim kreativnim poslom i u tome treba da uživam. Ako ne mogu da uživam, neću ni da radim. Tako da, ali je bilo puno situacija. To konkretno kad je bio Kanski festival pre par godina, ja sam imao saradnju u Saint-Tropezu sa Anom Pieberti i Robertom Cavallijem, gde sam završio na kraju priveden u policiji, na železničkoj stanici San Rafaelu. Kako to izgledalo? Šta se desilo? Pa mislim, ja sam... Splet okolnosti? Pa, splet okolnosti. Ja sam pokušao da izvedem nešto da ne bih zakasnio na voz, jel da prođem preko pruge, uskočim u voz, vraćam se iz San Rafaela za Cannes. Onda je policija došla, kao, gospodine, kao, gde ćete, šta ćete? Ja kao, pa kao, nisam platio kartu, ko što i nisam, iskreno. Ovo, jer sam jurio, žurio i drugarica kao, ma daj, nekog previže, niko ne plaća.
Francuzi, moljima se može. Da, oni kao, nisi ni to, kao, pa ne, nego si pretrčavao prugu. Kaže, pa kao, pa jel vi znate da je to zabranjeno svud u svijetu, rekao gospodine. U našem svijetu se rade editorijali na pruzi, ono, a ne. O čemu vi meni pričate? O čemu vi meni pričate, da. Tako da sam onda u povratku za Srbiju sam sa spakovanim Chanel čizmama sa revije, sa sve etiketom završio na carini, dokazivao poreklo robe i zvao showroom Chanela u Rimu, 10 uveče iz Beograda. Ovo je traumatično iskustvo. Ali to su stvarno te neke stvari koje pamtiš nakon toga. Jer eto i sam taj događaj u Saint-Tropezu gde imaš priliku da sa svetskim imenima konkretno sa Kris Jenner smo bili 2 dana na brodu Roberta Cavallija. Mislim da su stvarno stvari koje ne mogu da se plate novcem, mislim. Prosto to su neke stvari koje zaista ostanu u tebi do kraja života da ih prepričavaš. Mislim da ti 99,99% Srbije zavidi. Znači, kažeš, pošto znamo da si radio sa velikim imenima, jel bi imaš nekoga koga bi izdvojio onako da je bila najbolja saradnja? Nešto ono da baš pamtiš po nečemu poslu. Pa mislim ima divnih saradnji. Ako mislim ovako generalno i globalno, jako volim svoju saradnju koju sam ostvario sa jednim od najpoznatijih dizajnera visoke mode, Ramijem Kadijem, koji za dodjele Oscara za Kanski festival i sve te neke velike prilike oblači celu Kardashian porodicu, Jennifer Lopez itd. itd. Tako da smo ostvarili snimanje njegovog promo kontenta u Parizu pre prošle nedelje visoke mode u Parizu. Tako da to bih negde izdvojio kao nešto što je meni lično bilo jako, jako drago i zanimljivo, jer mi je valjda i klijent kao osoba baš legla. Ali ovako, mislim, i u Srbiji imam zaista divnih saradnji, ljudi s kojima uvek volim da... Eto, konkretno sa Hurricane devojkama, sa njima svaki put volim da se sretnem na snimanju, jer svako snimanje izgleda kao žurka i... Da vi ste stalno zajedno. To je saradnja koja je već učestala i već konstantno se spremi nove stvari i to su 3 stvarno velika profesionalca, 3 velika cara, tako da zaista me svaka saradnja sa njima onako iznova daju mi kreativnu slobodu, daju mi prostora da eksperimentišem, daju mi prostora da vide kako ih ja vidim, tako da je to jako veliko prosto poštovanje i prema meni kao profesionalcu. Da, upravo zbog toga, zahvaljujući fotografiji, ti si proputovao i obišao stvari koje mi drugi sanjaju da vide ili osete. E sada, sa tim putovanjima, kao što si rekao, si dosta svetskih, eto znaš i svetsku scenu i domaću, koliko se ti promenio? Koliko se utisak samo tebi promenio i kako te ljudi sa strane vide zbog toga? Pa, iskreno, Tamara, ti kažem, više mi nije bitno kako me bilo ko sa strane vidi. Ali... Kako ti vidiš sebe? Da sam se promenio, smatram da jesam na bolje. I smatram da je svaka promjena zdrava promjena, jer ne znam šta znači čovjek koji se prosto ne menja. Ja sam već sljedeće nedelje imam drugi stav nego danas, vjerovatno. Ali... Smatram da me promenilo na bolje, smatram da mi je moj posao pomogao da zaista postanem osoba kakva sam želeo, da postanem kakvoj bih se ja divio kao mlađi Đorđe. Ali prosto sve što se desilo do sada ne uzimam zdravo za gotovo, sve negde gledam sa velikom zahvalnošću jer su to neke prilike koje se malo kome ukažu, posebno mojim kolegama iz Srbije. Tako da se trudim, okej sam sa svojim greškama, okej sam, prosto kao što sam rekao, bavim se kreativnim poslom, nekad mi prosto nije dan. Ne dopadnu se svi moji radovi, meni iskren da budem, ali sam ja okej sa tim. Prosto naučio sam da budem okej sa tim. Da, znaš što mi interesuje, kako se promenilo društvo, odnos društva prema tebi, tipa prijateljstvo koje si imao od malena, da li si uspio da ih održiš? Prijateljstva koje sam imao od malena su i dalje ta prijateljstva. Mislim, prijateljstva za koje sam i tada znao da su prava, su i dan danas prava. Ja sam samo više kao neko ko toliko putuje, koji je do sada živio na 3 kontinenta, mislim, zaista samo još bliže sa svojom porodicom. Ti si uspio da održiš kontakt? Da, mislim, s kim sam želao, ja sam uspeo, s kim nisam želao, prosto nisam želao ni tada ni sada, mislim, i to je okej. Ali ono na što sam najponosniji je da ne nosim nikakvu vrstu gorčine, niti nekih loših stvari u sebi. Apsolutno, ne postoji osoba koju ne mogu da dam priliku da popričam, da porazgovaram, da se posavetujem. I smatram da je to jako bitno za bilo koga ko se bavi kreativnim poslom, pa čak i za vas. Prosto nama je zanimanje takvo da ne smeš da budeš zatvoren prema nekom je kao sada ne želim da radim s tom, šta to znači, mislim da li si profesionalac ili ne. Ne, stvarno dam svima šancu, verujem u tu neku energiju sa kojom
sa nekim kliknem ili prosto ne kliknem i sa tim sam okej. To ne znači da je neko možda manje dobar ili manje bitan zato što meni ne odgovara energetski ili na bilo koji način. Samo prosto trenutno nema tu poziciju u kojoj bi meni prijela da se nađe u mom životu. Ja sam totalno okej sa tim, ono, no bad blood. Sjajan si govornik, Đole. Samo osam još htjela da pomenem, izvini Ivana. Ne, slabo. Treba biti faktički, da bi se bavio tom profesijom fotografijom, treba biti potkovan da imaš dobar taj moment psihološki sa ljudima. Da pronađeš šta oni baš žele, da se nađete na pola puta. Pa znaš, mislim, fotografija je tu negdje bila početna, sada je tu već i moje zanimanje u Wall Streetu i moje zanimanje kao osoba ispred George Booka. Sve to prosto zahtjeva jedan rad sa ljudima. Kada radiš sa ljudima, ti dosta treba da budeš i tolerantan, i liberalan, i strpljiv, i mudar. Ja bar na taj način razmišljam. Nisam neko ko voli da stvarate neke drame, ko voli da... Ma da, mislim, ako ću da radim po tenzijom, kao što rekao, stvarno neću ni da radim na kraju kraja. Tako da prilično smatram da sam lag za saradnju svima, sem mojih najbližih saradnika, to su moji asistenti. Ivana te gleda, Ivana, postavi pitanje slobodno, onda hoćeš da kažeš. Ne, slušam ga, sviđaju mi se njegovi komentari. Ali prosto trudim se da sve bude onako easy going, da sve protekne u tom nekom lepom maniru, jer na kraju fotografije, mislim, te fotografije budu i prođu. Naravno, put ćemo snimo nešto još bolje, verovatno, nego prethodni, ali mi je bitno da ljudi, kada rade sa mnom na mom snimanju, sad ja ono kao stari kada kažu da ne budu gladni, žedni, da svi budu srećni, zadovoljni. Ajde, molim te, reci koliko imaš godina. 24. Svaka čast. Hvala. E sad, reci mi, pošto uglavnom, non stop se kroz internet provlači tema kako ljudi imaju fake živote na Instagramu, znaš kako je sve isfotoshopirano i tako to. Reci mi sad, s obzirom na to da ljudi mnogo ulažu vremena i u filtere i u photoshopiranje, sve si imao, neke tako čudne zahteve od svojih klijenata da nešto isfotoshopiraš. Kao što si Ivanu rekao da voli da photoshopira zub iz Hurricane. Da, pa dobro, pa tako sam ja završio već sljedeći mjesec sa fiksnom protezom na sebi, tako da, pazi. Karma je čudo. Ne. Mada su mi svi kao njih tri, tamo mi poslali. Što se toga tiče, što se photoshopa tiče, tih stvari, da, postoji. Ja već na samom startu znam ko su ti klijenti. Mislim, klijenti koji su puno toga već radili na sebi, je mucak da će oni u ogledalu sebe konstantno vidjeti kao tu neku verziju sa samog početka. I da će uvijek biti nezadovoljni tim nekim stvarima. Ja to razumem, ja to poštujem. Konkretno, svijet je sada aktualan taj body pozitivizam, da se širi zdrava poruka o telu, ali mi je malo licimerno da se širi ta poruka isključivo kada pričamo o gojaznim ljudima. Pa mislim, meni je body pozitivizam i kada neko je uradio na sebi sve što želi da promeni. Mislim, ja to podržavam, ako se neko osjeća dobro u svom telu, zašto ne, mislim. Čak ako napravimo paralelu između toga i nečega što je gojazna koža, nezdrava koža koja treba se neguje, pa mislim da treba se apelovati i na čak tu drugu grupu da se bave malo zdravim načinom života. Što apsolutno nema veze ni sa estetikom na kraju krajeva, ali podržavam. Ako će moj klijent da bude zadovoljen da mu ja smanjim nos, podignem lifting, ono, lica i uradim nešto što lična... Ti si zapravo i estetski hirurg, svaka čujem. Jesam, pa da smo živi i zdravi, mislim, pa ljudi vole, neki izvole, mislim, što ko sam ja tu da nekome osporavam šta ko želi da bude. Naravno. Družać, buduš ninja kornjača, budi ninja kornjača. Evo vidiš, kad smo svi okupirani tim Instagramom i tim nekim lažnim sjajem, šta bi ti preporučao, sam naš koliko imamo na Instagramu, pratimo tipa devojke, ništa specijalno izgleda, ima hiljade pratilaca. Neka prelepa devojka ima malo, ali zapravo ta koja ne izgleda kao da kažemo, eto neki prosek, ona zna da stane kako treba, zna da se namesti. Kada je pozing u pitanju, koje su tajne pozinga, evo mene Ivano da naučiš, kako mi sad da stanemo, evo ja ću da ustanem, kako ja da stanem, na primjer, da mi pokažeš, znaš kad nogu stave preko, napred, pa s koje strane, ono, ćeš da mi pokažeš? Treba da znaš svoju stranu, koji profil ti se dobro fotografiše. Desni, meni je desni, da, evo ću se okrenem ovako, desno. Ako je fotograf ispred tebe, noga uvek ispred njega, da bi noga izgledala duže. A kako pogled lica, da li ima ono kao nasmise, podigni obrve, ok, face model. A to je individualna stvar, mislim, to je individualna stvar, svako zna svoju stranu, mislim, čak i ja znam svoju stranu. I ako sada baš dok razgovaram, gledam se ponekad u ekran, Bože pomozi. Aha, znači tvoja je leva, jel? Znači zapravo treba poznavati sve tijelo. Moja je desna. Desna, pa tamo, to ti je to. Da, ali
Ne, nego prosto, eto, jutro je... A zato ti u Tamaru jutro gledaš, pa ja, jasno. Jutro je pa ja, iskreno, malo, stvarno se osjećam onako jutarnje. Molim vas, ređe kafica ovdje jedna da stigne. Stvarno. Ne, ma dajte, mislim, ovdje smo zarad dobrog razgovora i svega drugog, ništa drugo nije bitno. Ali, što se Instagrama tiče, mislim, kada bi Instagram u Srbiji bio država za sebe, bio bi Tadžikistan, mislim da se ne lažemo. To broj pratilaca meni lično i kada razgovaram s mojim klijentima koji su daleko od toga, mislim, iskusni u marketingu i u nekoj biznis statistici, ne govori puno jer klijentu koji, daću primjer zaista sada, koji ima veliki resort, neće puno da znači neko ko je na TikToku, ima ne znam koji broj pratilaca ili je na Instagramu i možda ima 150.000 pratilaca, ako su od toga 130.000 pratilaca deca od 15-16 godina koje sebi ne mogu da priušte letovanje u tom rezortu, daću opet primjer, zaista tu ne vidim nikakvu biznis logiku. Da. Tako da treba biti dosta mudar, treba targirati ciljnu grupu. Postoje čak ti mikro influenceri koji imaju po 6-7.000 followera, pa mislim, verujem da imaju mnogo bolje uticaj nego... Rade posao, zato što imaju ljude koji će da potroše novac. Znači, ja imam prijateljicu koja se bavi estetikom, koja radi u kliničkom centru i bavi se privatno tim nekim estetskim zahvatima i tako dalje, koja niti se zove influencerkom, niti se zove blogerkom, ali prosto nju prate te žene koje žele da potroše novac, koje žele da kupe dobru stvar. Tako je. I to je meni na kraju krajeva, jako nekome to zvuči beznačajno, to je meni mnogo praktičnije, ja bih pre nju pozvao za neki vid saradnje, jer to je neka ciljna grupa koja će da ostavi novac, da li kod mene za brand ili će da ostavi novac kod vas kao sponsor. Mislim, meni suštinski deca od 15-16 godina nisu kupovna, mislim, nemaju mi prodajnu moć i prosto toga treba biti svestan kao klijent. Tako da Instagram što se toga tiče, dosta je tu može da se istraže, da se razgovara o tome, jer ljudi se baš zanose, ljudi baš misle da je sve to kako izgleda, nije sve to tako kako izgleda, jer na Instagramu izgleda kao da svi nešto rade, verujte mi, ja ću da vam kažem, tu pola ljudi niko ništa ne radi, pola ljudi nema zanimanje. Mislim, ako ja dođem, ja sam počeo se bavim ovim poslom kad sam imao 15 godina, tada Instagram nije postoji. Evo, sljedeća godina će 10 godina od kako radim to što radim. Ja lično nisam Instagramer, nisam neko ko... Da, Instagram je savršena platforma za posao i treba biti mudar da na taj način koristiš. Ako ću ja lično da je u određenom trenutku iskoristim za nešto što je zabava, što je nešto će da prezentuje moj događaj sa klijentima od sinoć, na kom sam se sjajno pravio, ili bilo što drugo što je privatne prirode, to je lično moj izbor, ali to ne mora da bude svakodnevno i plasirat ću ono koliko u tim nekim zdravim razmerama, šta želim da prikažem ljudima, šta ne želim. Mislim, filter određeni treba da postoji. I smatram da ko god je na Instagramu, da li ga pratila deca od 13, 15 ili neko od 30, 40 godina, treba da nosi određenu odgovornost. Upravo, zbog sadržaja platformi šta... Apsolutno, šta ti radiš, koga plasiraš, kakve stavove iznosiš. Ja sam skoro u emisiji kod vaše koleginice Irene izjavio da stvarno, iza toga čvrsto stojim, da... Stvarno smo negde odgovorni i da šta plasiramo, šta radimo, iza čega stojimo. Ja negde, ja se baš trudim da se suzdržim od određenih stavova, da li su to politički stavovi, da li su to modni, ovakvi ili onakvi, jer danas mišljenje na Instagramu je toliko. Prvo, ne možeš ti jedan stav zdrav da izneseš preko jednog storija, odmah naiđeš na reakciju. Da li ta reakcija je bila opravdana ili ne? Ti ulaziš u raspravu, ja zaista u ovom stadijumu života ne želim da se raspravljam sa bilo kim ovde, ne želim da trošim svoje vreme na te stvari, jer smatram da svoju energiju stvarno čuvam zarad nečega kreativnog, zarad nečega što je moj posao, što meni donosi ličnu satisfakciju, novac i nešto za dalje. Tako da se ja zaista ne... Negativ energije zapravo ubija. Ma zaista se ne zamlačim tim stvarima, to su gluposti, to su ljudi koji prosto ja smatram da imaju višak slobodnog vremena, a višak slobodnog vremena je zaista đavolji igralište. Znači, rodotno ne dotiču negativnih komentari ako ih imaju. E, nastavno negativnih komentarima, samo da napravimo neki malo oko pauzicu, predahnemo, a sada idemo da pogledamo neki crtani, malo, za naše mališane. I evo nas nazad. Kažu, Đokice, te tako zovu? Đokica Šljokica. Kada smo, stali smo nekako negativnih komentara. E sad, ovo je bio ovaj prelepi crtani filmić. Reci mi, kada su negativni komentari u pitanju, kako reaguješ na njih
I da li se uopšte osvrćeš oko negativnih komentara? Pa, iskreno, Tamara, da vam kažem, ja više ni ne reagujem. Ja stvarno ne reagujem. Ogugla. Ne mogu da kažem. Ne znam je kom imaš to neko negativno ne da kaže o njemu. Uvek ima ljudi. Ali uvek. Zaista, pa dobro, uvek imaš ljudi koji uglavnom stoji iza lažnih profila. Ali mm-hmm. Ja, ja i te ljude razumem. Stvarno, ja to čak više ni ne uzimam. Mislim, šta mogu da napišu? Šta mogu da napišu? Mislim, stvarno se trudim da budem ispravan u svim sferama i negde kako sam stariji, konstantno mislim da je to prirodno, tražim potvrdu uvek da sam dobar prijatelj, da sam dobar saradnik, dobar sin, brat, kako god. I trudim se da budem ispravan prosto. Trudim se da svemu pristupam i poslu i privatno i poslovno onako sa dobrom namerom. Pre svega pa mislim ako se desi propust, znam da loša namera nije postojala i nemam problem sa tim. Nisam puno nailazio na negativne komentare. Ljudi vole to što radim, ljudi jako vole George Book, ali kada je bilo, to je toliko ljudi naj... Mislim, šta mogu da mi napišu najgore pederčina, mislim, stvarno, ono, ljudi... Da, pis. Stvarno. Tako da, mislim, kada je čovjek siguran u sebe, kada čovjek prosto zna ko je, šta je, stoji čvrsto na zemlji, kada je toliko ostvaren, prosto smatram da nema ne to ni prostora. Ne može niko da ga poljulja. Pa mislim kom? Mislim gluposti, jer ja suštinski znam da se ti ostvareni i preuspješni ljudi kojima se inače divim, koji su meni inspiracije, koje ja gledam negde kao primer, ne bave takvim stvarima. Tako da, ko može se baviti tim stvarima, nego neko ko stvarno ima višak vremena, čije zanimacije je isključivo Instagram, ko prosto... Nije verovatno zadovoljan tim gde se nalazi u životu i mislim šta, ne mogu čak ni da se naljutim, stvarno sve okej. A čiji komentar uvažavaš? Ko je osoba koja može da ti otvori neke nove vidike, da te probudi? Pa ima ih više. Su to roditelji ili su prijatelji? Pa znaš kako, kada se radi o poslu, ja znam da znam najbolje i onda... Skromno, sviđa mi se. Tu sam da pitam za mišljenje, naravno. I da ga ne uvažim. Konsultujem se sa mojom grafičkom dizajnerkom Marijom Jolić, sa mojim asistentom Ilijom, sa tim nekim mojim saradnicima. Ali zaista uvek završim, uvek je krajnja tačka ono što sam ja zamislio. I tu se negde svi složimo jer smo se naravno vremenom kako to saradnje i da kažem, najponosniji sam što stvarno radim sa ljudima, imam klijente s kojima sam tu već godinama i to su saradnje koje su stvarno učestale i onda tu se izgradi poverenje, onda verujem tim ljudima, ali prosto tako ima puno ljudi koji me na neki način inspirišu, motivišu i to su stvarno ljudi koji su, ja ono kažem, uvek bigger than life. Zaista. A ko su ti ljudi koji tebe tako inspirišu? Mislim, da li su oni u modnoj industriji, da li ih mi ovde znamo ili ne, to su ljudi koji su prosto, da li su uspešni u biznisu, da li su, to su sigurno ljudi koji su ostvarili velike uspehe i u svetu, to su ljudi koji će svakome, verujte mi, svakome za koga vide da je prosto vrijedan, radan, pružiti ruku podrške, savjet i tako dalje. Tako da ti kada sadneš tim ljudima, nakon razgovora sa njima, osjetiš se kao da možeš stan da kupiš, koliko te napune to motivacijom i dobrom energijom. Dok sa druge strane ti stvarno imaš ove uzaludne potrošače kiseonika koji ja ne znam da se istuširam posle njih samo. Ono da isperem svoju energiju, pa najspremnije. Vampiri, kako ih ljudi nazivaju. Da. Ivane, ću ti pitati sada pitanje moje omiljeno. Hit. Pa ću te pitam, ovako sad pričali smo i o negativnim komentarima i o svemu, a kad bi ti rekao u životu ovako da si bio najsrećniji? Da li je to bilo onako kad je bio sam taj početak, kad je možda sad kad si ostvario sve, ili ti je možda teže sad kad si ostvario sve pa imaš više i obaveze i sve, a kad si ti onako bio, kad je Đokica bio najsrećniji? Ivana, pobedila si. Ali ono opisuje, kad je Đokica bio najsrećniji? Ali, iskreno, ovo mi je najjače. Što se tiče tih obaveza, smatram da sam se već jako dobro organizovao i da jako dobro handlujem sve te obaveze i da sam stvarno onako, sada već jako dobro uigran. I prosto sebi sam puno puta već prethodno dokazao da sve mogu i ono što mi se nekada čini nemogućim, dođem do toga. I prosto ta neka vera u sebe mi je pomogla da radim na svom samopouzdanju, koje mi je jako bitno baš u rešavanju tih nekih situacija. A kada sam bio najsrećniji, mislim, prelepo je pitanje zaista i sada već vrzno mi se po glavi više
više trenutaka. Pokušat ću da izbjegnem te neke kliše, mislim, naravno, da me čine srećenim neke sitne, privatne, porodične, divne stvari. Ali, suštinski, ja sam prosto sada, ja sam karijerista i posao je nešto što me zaista diže i spušta. Tako da smatram da je taj trenutak sreće povezan i sa poslom, jel? Bilo je puno trenutaka, bilo je zaista puno trenutaka, mogu da se setim, eto, uvek kada putujem negde, pa znaš kao kad sve prođe, pa sedneš u avion, pa razmišljaš, onda tu si gde si, nemaš... Slike prolaze samo. I ono, mislim, stvarno taj neki osjećaj zahvalnosti koji ti se... Šta god da god, ja sam stvarno samo jedan običan momak koji je iz Kragujevca s 15 godina krenuo i verovao u nešto i sada kada živim to u što sam verovao, mislim da ne mogu, bilo bi mi jako teško da izdvojim jedan trenutak, bilo je divnih trenutaka. Svaka nedelja mode u Milanu mi je uvek u najlepšem sećanju, Milano je moj grad i znate kako, odete na reviju, ne znam. Daniela Wellingtona, Dolce & Gabbana i na tom koktelu nakon revije sam osjećaj da pored tebe sedi, ne znam, Naomi Campbell. Da, puno je ježila sam. Ali stvarno, to je jednako osjećaj, to su neki ljudi koje sam čoveče kao mali gledao, kojima sam sanju, ko tu je. Čije sam parfeme kupovala. Da, onda kad je bio partij u Saint-Tropezu, imao sam prilike da upoznam i da porazgovaram sa Paris Hilton, koja je najdivnija osoba na svijetu, ali zaista legenda. Koja je toliko friendly i nasmijena i fina. I prosto taj neki osjećaj koji te stvarno uzdigne da se osjećaš kao deo svega toga. Onda zatim u Wall Streetu kad sam radio intervju sa Marijanom Divajem, jednim od prvih... Ja sam propratila to. On je sad jedan od... Mislim da je čak prvi bloger, muškarac koji je postao milioner putem svog bloga na svijetu. Tada već ima i svoj brand, to je već razrađen biznis. Ali u to vrijeme sam radio intervju i sad za njim... u Milanu, za Wall Street, pa kao kad sedneš da razgovaraš tako nekim čovekom, pa ti prosto, znaš, nevezano sad za intervju, privatno želim da ga pitam kao kako si, kako si to sve, znaš, tako da te neke stvari zaista znači nekako uvek kad si u bedaku, konstantno priroda je naša da tražimo konstantno potvrdu od nekoga. E sad, moja nesreća, možda što sam u Srbiji, pa nemam od koga tražim potvrdu, iskreno da budem, ali tada mi se vrati film i kažem, ej, kao, dobio si potvrdu od svih tih ljudi i znači da zaista nešto radiš kako treba, tako da... Taj osjećaj zahvalnosti je mnogo jači od same te neke sreće i ushićenosti u datom trenutku. I mislim da je jako bitno da ne uzimaš te neke stvari zdravo za gotovo, jer nam ništa nije zagarantovano i da jedan taj veliki uspeh ne treba znači da nema opuštanja, nego konstantno, ja sam konstantno u procesima. Evo, jedna kolekcija izašla, 80% kolekcije već sold out, ja već pripremam sledeću, već razmišljam o sledećem projektu, to da još nisam završio. Da, to mogu gledalci da propratite na tvom profil nalogu na Instagramu. Da. George Wu kolekcija, ti si pored fotografije i time takođe svoj brand, da kažemo, formio. Preduzetnik. Preduzetnik, da. Đorđe, hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala, bio si divan, baš mi je bilo prijatno. Baš si govornik, ovo je fenomenalno. A sada za sve gladne manekenke i nas koje hoćemo na dijetu ili jesmo ili nismo, da vidimo mali prilog o šta danas da napravimo za ručak.